napisat ću ti tvoje ime i prezime. Tebi ću napisat privatno. Može. Mislim, jel zna još dosta ljudi to? Pa ne znam ja, da li ti znaš? Da mi ne Pa znam, dobio sam sliku. Ajde, čujemo se onda tamo, pa ćemo vidjeti je li to istina. Oči, to, građa, sve. Jer to. Mnogi misli da znaju ko sam, ali nisu pogodili. Ma ne, ja znam, stvarno znam ko si. Ali mislim, to je, ko što znam za Gifterčinu, nikad neću nikom reći. To je, no, tako imaš treba. tvoj imidž i to je drugarski, šta mene, ko sam ja. Eto, ja i Gifterčin smo se posveđali, meni su pisali live, aj rec ko je ono, kako je pa to. Pa sad će sigurno svi pitati da im kažeš. Da, znaš da ću reći, wow. Takve stvari se ne govore. Pa ne, druže, čovjek ima imidž svoj koji fura 2-3 godine i sad ja stram, wow, to je ta osoba. Da. Ne, mi smo se zakačili, to je okej, što, kako to je svima? Da, postoji kodeks. Pa normalno, mislim ono, glupost. Njemu se tako kad se zakači s nekim pa mu pišu sad ću reći kos, brate, ono glup. Nemaju šta drugo da ga uhvate pa ono reći kos. Pa da, misle da mu je to bolna tačka, ono kao. Da, gluposti. A znam te, imamo zajedničkog prijatelja. Veoma dobrog tvojeg prijatelja i veoma dobrog mog prijatelja. Dobro, pa čućemo se svakako kasnije, poslije live-a. Ali posjet ćemo te, mislim ne možemo te posjetiti, dolazim 22. u Sarajevo, on nije tu. Iza rešetaka je. Stvarno. Pričat ćemo o tome kasnije, nećemo ovako javno. Da. Kako si ti još, šta ima? Ma ja sam uvijek ekstra, vjeruj mi, top. To je najbolje. Nego znaš šta mi je čudno pile, kako ti na bosanskoj listi? Na ovoj našoj? Da. Jesi na listi uopšte? Pa evo 79. mjesto sad trenutno. Okej. Nisam ja live-ala mjesec. Nisi ti na listi ovoj? No koju sam? Pa ne znam, da pročitaj ko ti je prvi. Ne. Ko ti je prvi na listi? N148. Kakav nije to naša lista bila? Gdje sam ja onda? Prpa je. Ko je tebi? Pa Big Fabio. Gdje sam ja zalutala onda? A tebi nema ni na listi ni Beretke, ni Alje, ni nikog. What the fuck? Ja, evo te iza mene, ja sam na 73. Izgubio. Šta vi radite ljudi? Samo me gledate, jel? Bukvalno da ste tapkali pobjedili. Koliko imaš u live? 50. Mi smo malo brojniji. I bukvalno me ne prate, svi da ste me zapratili. Vidiš tam je na krevetu, bukvalno. Mini market. Vidi Riki. Ma jedem slatko, druže. 12 prešlo. Prešlo 12 ljudi kod tebe, da. 20 ljudi prešlo. Reci tom devicu da skidam pobjede. Kaže ti Riki da skida pobjede. Proljepšo se devito, jebote život. Gledaj sisao devito. 25 ljudi prešlo kod tebe. U 4 uve. Gledaj memento broj koliko ljudi prešlo. Ljudi koga zanima kako se ona zove, evo napisat ću sad ovdje i dođite svi kod mene, prečitajte. Eto, napisao sam, dođite. Jesi dobra pička devito. Da, dobro izgleda djevojka, to si htio reći. Useru. Sunčica 275, hvala ti.
Des. Bebo. Pa des. Jebut mi da izad. Okej. Pa Memento ne bi se zvao User, da je gentleman. Koliko te to važi? Profil. Koliko te to važi? Ništa te nisam čula. Koliko te to važi imaš? Pa ne mogu da otkrijem. A možda da pokriješ te to važi kad lajvaš da se ne skonta ko si u pravom životu. Što si stavio novi? Ok, to mogu prenijeti, to nije. Brate, prenesio je samo da voli da počupam za kosu. To je ok. To svaka ženska voli. Šta si rekla, šta? Zašto si pravio novi profil? Pa hakirao mi onaj stari i onda sam napravio rezervni i onda sam se javili iz agencije, ušao sam u agenciju i sad su vam dali ovaj profil. Aha. Pa dobro, treba imati rezervni za svaki slučaj. Ma da. Ti imaš 1.6. Nisam rekla da imam lijepu bradu. A nisam, zabarala sam ti reći, imaš lijepu bradu. Hvala ti, no. 19 nisu seri. Hoćeš da vidiš moje tetovaže? Hoći. Što se smiješ? Pa hoću da vidim. Aha, super. Da, imam ovdje sedmice. Imam ovdje. Aha. Imam ovdje. Ups, što ban zbog sise. Pozdrav za jako. Može, lap. I to je to što mogu pokazati. Aha, izgubila. Idem, ljubim te. Ćao. Čujemo se. Važi. Dobro je da si promijenila broj.